pozdrav youtuberi, kukuruzna trešnja ovdje. Dobrodošli u danas novi klip, danas ćemo da snimamo novi recept. Danas ću vam pokažem kako kod kuće da napravite domaći chips kao kupovni. Pogledao sam neke naše youtubere što su snimili ovaj recept i nije baš savršen ispod chips, tako da sam odlučio snim i ja i da vam pokažem korak po korak kako da napravite kod kuće. Pošto imamo i evropsko prvenstvo, igra se znači fudbal, znam da dosta od vas volite da jedete chips ovako dok gledate utakmice, tako da sam odlučio snim danas ovaj klip. Tako da neće ljudi, to je bilo to, krećemo. Krećemo ljudi, prvu stvar što treba da uradimo, to je znači da oljušimo ovdje krompir. Oljušio sam ovdje dva krompira i sad na ovu mašinu polako ćemo da znači što tanje možemo, vidite ovo je providno, i ubacimo ovakvu vodu, izbaci iz njega ovaj škrob, znači ova voda je bila čista i sad će da pobeli. Evo, dovoljno, hoću da zadržim za supu, znači neću joj bacim, ovo samo za klip. Znači sad ću ovdje lepo da operam ovaj krompir i da promenim vodu. Promenit ću više puta, sve dok ova voda ne bude skroz onako čista. Skinuli smo ovaj škrob, znači on nam ne treba i sad ćemo da poređemo krompir ovdje i da ga pokušamo da što više osušimo. Znači ovako krpe i ništa, sad ćemo poređemo ovako jedan po jedan i ništa, uzimamo ovu drugu krpu, znači čiste treba da se nam krpe i sad ćemo samo da pritisnemo ovako i da što više vode izbacimo iz krompira da bude suv. Ako slučajno nemate ovu mašinu za seckanje, ja sam inače ovo kupio na buvljaku 50 dinara. Ovaj, na buvljaku može svašta se nađe. Ako slučajno nemate, možete onda da iskoristite ono što čistite krompir. Mislim, isto možete da sa njime isečete ovako. Neće biti ovoliko tanko kao što radi mašina, ali dobro, možete da odradite posao. Ok ljudi, ulje se zagrelo, znači kako smo rekli da provjeravamo, stavite ovako drvenu čačkalicu ili ovo za raznič. I ako iskaču ovi balončići, to znači da je ulje spremno. Stavit ćemo malo po malo ovih krompira, zato što vidjet ćete da krompir izbaci ovu penu. I ako stavimo puno krompira odjednom, onda će da nam zapeni ova šerpa i onda će sve da iskipi. Znači par minuta. Uglavnom čim ova pena nestane, to znači da je krompir spreman i može da se izvadi. Čekat će ovdje minut dva, posle ide ovdje i to ćemo sve u renu na 150 stepeni da se krompir skroz onako osuši i da bude prskan. Prva tura je blizu, ćemo da gledimo. Čujete i po zvuku, znači da se smirila vatra. Idete pomfrit i nismo završili, znači to ide u renu. Krompir je hrskav, ali nije skroz, znači zato ga stavljamo posle u rernu. Nastavljamo ovdje dalje s ovom drugom turom. Dobro, dok se ovo polako prži, stavit ću od prve krompira ovdje. Vidite, ovo je već hrskavo, ali završit ćemo u rernu. Evo druga tura. Uključujemo ovdje vatru, evo je zadnja tura ljudi. Kako izgleda? Znači kao kupovni, samo što je bolji, veći. Nisam napravio baš nešto puno čipsa. Očistim sa strane. Da se ohladi. Možda sam mogu još malo da vidite ovdje prazna mi tepsija. Mislio sam da će biti više. Ali nema veze, očisto za klip.
Ništa, ovo sad ide u rednu, na 150 stepeni, otprilike 15 minuta da se skroz osuši. Evo ljudi, još jedan put, moj domaći čips što sam napravio, ovdje imam grčki origano što sam kupio u Grčkoj, stavit ćemo malo, ja volim čips sa origano da jedem, tako da ništa bolje od najboljeg origana što možete kupiti na svetu, to je grčki origano. Znači, potvrđeno je da je grčki origano najbolji. Tako da, inače imam jednu priču da vam ispričam. Kad sam prvi put probao grčki origano, nešto sam počeo da se smijem. Tako da, ne znam što se ovdje dešava, valjda ovo origano. Isprobat ćemo ovaj čips, naravno sa hladnom Coca-Cola, zero. Najbolji sok, ne kupujte druge sokove gazirane, Coca-Cola je najbolja, svi ovi ostali su samo pokušavaju da budu konkurencija i kopiraju, tako da ljudi ništa. Uzet ću ovaj prvi čips, ajde idemo kakav ukus ima, osjećam da je hrskavo, tako da nema ovdje greške, ovo je baš jednostavan recept, samo ispržite krompir. Treba da bude što tanje, mislim trebate da imate onako mašinu, to bi bilo to, želi. Da kažem, nema greške. Znači, ovo je stvarno ukusno. Možda sam malo duže ostavio u redni. Vidim da mi je ovdje malo zagorelo. Ali ukusno. Ovo origano je baš fenomenalan. Stavit ću još malo. Znači, ako kupujete ljudi origano, pokušajte da kupite iz Grčke. Imate, znači, španski origano, imate iz drugih zemalja, ali sve zemlje su glasali su da je grčki najbolji. Tako da, ako volite ovaj začin, pokušajte da kupite iz Grčke. Ako vam pola. Jedno šta, najbolji sok. Zagorelo. Nije baš da imam savršenu rernu, ali dobro, odredi posao. Ne znam kako ovim youtuberima nije uspjelo i, mislim, recept. Mislim, samo ispržiš krompir, mislim, to što su, siguran sam da nisu oprali krompir i trebate da skinete taj škrob sa krompira da bi vam bio ovako hrskav. Ako ne skinete... I trebate naravno da ga obrišete, kao što sam ja uradio sa krepama. I to ovi drugi youtuberi nisu uradili. Posle ovoga, ljudi, nećete kupovati čips, pravit ćete kod kuće. Znači, od jednog krompira sam napravio, vidite koliko je mogli. Savršeno za utakmicu. Sam neki ljubitelj čipsa, ne volim da jedem grickalica, ali dobro, kad je krompir u pitanju, volim krompir. Tako da ovo može da prođe, ali već sam se najao. Pošto ovako kad pržite u ulju, znači ovaj krompir ima dosta ulja, tako da je ovo kalorično. Izbegao da jedem ovakve stvari. I sudite ovdje u špat. Ovako. Normal.
žgutalj ovaj. Tako da ništa ljudi, to je to što se tiče ovog današnjeg klipa. Ako vam se sviđa, ostavite like, pišite dolje u komentare neke zanimljive izazove, eksperimente ili recepte što bi želeli da vam pokažem. Ništa, hvala vam puno što ste pogledali ovaj klip. Nadam se vam se sviđao, vidimo se u neki drugi.